Period od 2005. do 2015. godine je dekada za inkluziju Roma, međunarodna inicijativa u okviru koje su se vlade devet zemalja centralne i istočne Evrope, među kojima i Srbija, obavezale da u regionalnim okvirima deluju na unapređenju socijalno-ekonomskog statusa Roma. Dekada za inkluziju Roma obuhvata prioritetne oblasti – obrazovanje, zapošljavanje, zdravlje i stanovanje. Vlade uključenih zemalja obavezale su se da se unapređenjem položaja Roma bave uzimajući u obzir i ključne aspekte – siromaštvo, diskriminaciju i rodnu ravnopravnost. Prema zvaničnim rezultatima popisa, u Srbiji živi nešto više od 147.000 građana koji su se izjasnili kao Romi. U Knjaževcu ih je zvanično 789. Većina živi u romskom naselju i, iako je svaka porodica i svaki čovek priča za sebe, uslovi za život ovde su generalno veoma loši. Teško se živi, brate. Teško uslove. Nikako nemamo uslove. Niko ne pomaga, niko ne daje. Deca bolesna, žena bolesna, ipak udarila dva puta. Mene isto. Bio sam u bolnicu. Hvala njima što su lečili, razume, besplatno. Ali sad nemamo ništa u kuću, nema šta da jedu deca. Unučići plaću, tražu, kao ostali da idu u školu, nemaju moć, nemaju nikakvi izlaz. Sa kim vi živite u kući? Pa sa decu, sa ženom. Koliko vas ima? 25 duše. U jednoj kući? U dve kućice. Bez sobice. Bez sobice, 3 sa 3. Evo, možda uđete, da. 25 duše, sve komplet. U dve sobice? Da. Od čega živi 25 ljudi? Pa dok sam radio, razumeš, na štovarište, ja sam izdržao njih, a sad nema nigde posao, nema nigde. Nisu zaposleni, deca su sve. Treba u školu da se školuju, nema sa čim. Nemaju knjige, nemaju odelo, nemaju kao što treba ostali ljudi. Što njihova deca idu u školu, razumeš, oni nemaju. Beda. Ovo je stanje stvarno užasno. Nema ništa, kad se žalimo, neće da prihvatu da nam daju. Žalimo se u socijalno, ne daju ništa. U opštinu, kod predsednika, bila sam 3 puta, zato što nemamo kuću, živimo skoro na stan. I tako da ništa ne pomogu, ni predsednik. Šta vam najviše treba? Prozor i vrata. To nam najviše treba i voda. Voda zato što da kupamo decu, da budu čista, da ne dobiju neku infekciju, neki zaraz, ali to ne prihvataju uopšte opština. Mi se bavimo što od socijalno što primamo i to i ako ima neki posao ovako privatno ja radim, kad nema onda ništa i trpimo i od glad. Nema, idemo po đubrište, po kante, to je. Kad god idem da tražim i za mleko, u socijalno ne daju mi, ništa ne daju. Dete mi sekli, imao udes, darila ga kola. Manje dete od 9 godina i ne može u školu da ide. Isto sam tražila pomoć da ga nosim za Niš, ne prihvatu to. Najteže što postoji, razumijem, nema sa čim da idu. Jer veliki, kad bi oni dali kao ostali u svaku državu, u svaku gradu daju, a njima ne daju ništa, brate. Tražu odelo, nema. Tražu pomoć, nekome daje, nekome ne daje. Ja ću da kažem i u socijalno to, evo isto ona tu, evo me kad dokaže ona. Nikad nisam ju dosadio, nikad nisam pričao, razumeš, pričali su ovde, slimali su iz Beograda, slimali su sude, nema ništa. Biće dobro, nema ništa. Najgore ovde što postoje, mi živimo. U lokalnoj strategiji socijalne politike od 2007. do 2012. Romi su bili strateški prioritetna grupa obuhvaćena merama zaštite. Novom strategijom za period od 2013. do 2018. godine akcenat je na obezbeđenju što je moguće boljih uslova za život svih građana, uključujući naravno i pripadnike romske zajednice. Tu se prvenstveno misli na ostvarivanje uslova boljeg života u njihovim zajednicama. Činjenica je da postoji naselje
gde nema dovoljno komunalne infrastrukture i gde je potrebno mnogo uraditi, počev od planskih akata, znači i u tom projektu ministarstva za, to je ministarstvo za regionalni razvoj, ali i za građevinu, gde su već godinama unazad rade se dokumenta za urbanizaciju dela koji je namenjen, gde već žive pripadnici romske populacije, i tu se dosta odmaklo, međutim tu je veliki problem sa nerešenim imovinskim pitanjima, gde praktično u određenim stambenim jedinicama ima više vlasnika, nepodeljeni su i odnosi nisu do kraja regulisani, tako da je jako teško izraditi plansku dokumentaciju i dovesti do kraja na način da biste vi zaista uredili ceo taj kraj, a to je neophodno iz više razloga, zato što je to dostojno svakog čovjeka da živi u takvim uslovima, a i posebno sa zdravstvenog i epidemiološkog aspekta, jer smo mi nažalost ovde svedoci da smo imali nekoliko epidemija koje su počinjale iz tog dela grada zbog loše uređene vodovodne mreže, nepostojanja kanalizacije i drugih komunalnih osnovnih stavki koje su neophodne, tako da je to posebno radi očuvanja zdravlja i njihove brige o samima sebi potrebno urediti taj prostor, mnogo više pažnje na obrazovanje i na njihovo učešće u radu škola, mada je pomak veliki, to je mislim činjenica, ali ipak još nije dovoljno, i u čitavom sistemu zapošljavanja i mogućnosti pokretanja biznisa, normalno i njih uključiti da bi ostvarivali svoja osnovna materijalna prava, ne kroz socijalna davanja, nego kroz zarade i druga primanja koja su normalna. U Knjaževcu od februara 2006. godine radi romska kancelarija, svojevrsna spona između romske zajednice i državnih institucija. Osnovni zadatak kancelarije je pružanje pomoći pripadnicima romske nacionalne manjine u ostvarivanju prava iz oblasti obrazovanja, zdravstva, socijalne zaštite. Dolaze svakodnevno. Saradnja obostrana je na nekom finom nivou, da kažemo. Ima i loših i dobrih situacija. Informisani su o postojanju kancelarije 90%, znači ajde da ne kažem baš 100%, jer ima recimo u nekim selima gde ne mogu da dolaze ili ne znaju, ili ima i onih koji ne žele da kažu šta su, ne žele da se izjasne su pripadnici ove romske nacionalnosti, pa i ne dolaze, pa se zato ograđujem na 90%. Inače, ima ljudi, rad sa ljudima, sam rad je težak, pa imamo i dobre situacije, imamo i loše, borimo se, uspeli smo se izborimo, mnogima je pomoć pružena, nekima je nažalost i uskraćena, namerno ili nenamerno, to je sada diskutabilno pitanje. Ali uglavnom se javljaju iz nekih materijalnih nedostataka i za određena dokumenta. Zapravo javljaju se za povezivanje sa drugim institucijama, jer ja sam trebala bi da budem neko ko će koordinirati između institucija i tako pomoći manjinama u ostvarivanju njihovih prava. Mogu slobodno da kažem da niko nije degradisan zato što je Rom, ili da je diskriminisan još gore zato što je Rom, ili da su mu uskraćena neka prava. Znači, odgovorno mogu da tvrdim da su sva prava njima data, Romima, nama Romima, i da nas niko zbog toga, postoji još uvek, i to da kažem, skrivena diskriminacija, naravno, i još uvek ima, pogotovo kod zapošljavanja i kod obrazovanja, deca su nemilosrdna, kako znamo, pa kaže, eno ga ono, ciganče, ili roditelji ih plaše još uvek, sad ću zovnem ciganku pa ćete stavi u vreću. Mislim, stvarno, na to koliko može da se utiče, pitanje je, prvo je pitanje same naše zajednice, da mi promenimo mnoge stvari koje imamo što se tiče te integracije, i pitanje koliko mi hoćemo da promenimo. Društvo nam je dalo šansu, sad je na nama da je iskoristimo. Ono što ja lično zameram našoj zajednici jeste delom
Da li je to zbog tradicije, da li je to delom zbog nedovoljnog obrazovanja, zapravo ne mogu da dam pravi odgovor, ali zameram što ne žele i oni sami da učestvuju u nekim promenama. Za neke je okej, prihvate, sve je to u redu, ali ipak su to porodice, ipak dosta zavisi od tog obrazovanja. Ipak su to porodice tamo, znači, gde je nepismenost 100%, tamo gde je svest nekako niska po pitanju integracije, takve porodice i teže žele same da se uključe u bilo kakav proces integracije, obrazovanja, zapošljavanja. Na terenu se vidi stvarna slika, vidi se stvarno siromaštvo i beda pojedinih porodica. Ne mogu da kažem da je njima uskraćena bilo kakva vrsta pomoći, što se tiče socijalne pomoći, što se tiče pomoći od strane lokalne samouprave. Znači, nije uskraćena, ali mogu da odgovorno tvrdim da delom i oni sami ne žele sami sebi da pomognu. Na zapošljavanju po meni najviše treba da se radi, ali trenutno smo svi u takvoj situaciji u kakvoj jesmo. Posla, nažalost, nema ni za koga. Po pitanju zdravstva uradilo se dosta. Lepo je što imamo sada i zdravstvene medijatore koji već evo par godina pokušavaju da uvedu romsko stanovništvo, da treba da se na vreme obrati lekaru, da treba deca se vakcinišu i tako dalje. Po pitanju obrazovanja imamo pedagoške asistente koji se posvećuju deci stvarno 100%, uvek su otvoreni za saradnju sa svima. Po pitanju stanovanja, tu koliko toliko kao zajednica lokalna, koliko smo u mogućnosti, toliko se pomaže. Svake godine se izdvajaju neka sredstva za davanje pomoći u sanaciji za stanovanje. Po meni svuda treba još dosta da se radi, ali zapošljavanje je trenutno ono što gori. Iskustva pokazuju da je vrlo često problem u procesu integracije u stvari nedovoljna zainteresovanost samih Roma da budu uključeni u društveni sistem. Dosta zavisi od tog obrazovanja. Ipak su to porodice tamo, znači, gde je nepismenost 100%, tamo gde je svest nekako niska po pitanju integracije, takve porodice i teže žele same da se uključe u bilo kakav proces integracije, obrazovanja, zapošljavanja. Unapređenje obrazovanja Roma je najznačajniji segment celokupne inkluzije. Izuzetno važnu ulogu u tom procesu imaju pedagoški asistenti. Marija i Damir rade sa osnovcima, a Mila pomaže mališanima predškolskog uzrasta. Mi radimo sa svima kojima je potrebna pomoć, odnosno podrška. Znači, mi kada radimo sa decom, mi sarađujemo i sa njihovim roditeljima i u saradnji sa jedinicom lokalne samouprave, odnosno nevladinim organizacijama. Mi pomažemo, odnosno napređujemo rad sa decom. Ja to radim sa dečicom koja polaze u predškolsku ustanovu i veoma se razlikuju zato što su oni dosta mali i onda oko usvajanje te higijenske kulturne navike, odvajanje od porodice, to im stvara malo veći problem. To je znači septembar mesec gde imamo to, kako da kažem, adaptaciju dece i tu nam je malo problem, ali dobro, to vremenom sve lepo prođe. Imamo malo problem sa roditeljima u startu, jer to je dosta nepismenih roditelja gde izađe problem, ali na kraju se sve dobro završi. Moje iskustva su jako pozitivna, za moje veliko iznenađenje. Mislila sam da ću imati jako velikih problema, jer otprilike znam kakva su deca i znam roditelje. Međutim, ja sam se jako pozitivno iznenadila. Veliki broj dece je krenuo da idu u školu od kad sam ja kao pedagoški asistent. Što se mog posla tiče, znači po nalogu učitelja radim sa određenom decom kojima je potrebna pomoć i podrška. Uglavnom su to deca od prvog do četvrtog razreda, od petog do osmog je individualizovan rad po potrebi.
Roditelji su većinom su nepismeni i onda tu imamo problem sve, ja sad je isto predškolsko obavezno kao i škola. I onda tu malo dok postignemo tu saradnju, oni kasnije vide i uvide da je to jako dobro za njihovu decu, jer to su deca koja prvi put se odvajaju od kuću, prvi put se sreću sa olovkom, sa papirom, i onda im je njima malo teže, onda oni sumljaju, eto sad smo mi došli, pa će da ih naš, na te da im odbiju, te, obično se plaše financijski, ako dete ne pušta, onda će ih odbiju od materijalno i to. Međutim, upornim radom i uporno sarađivanje dođe do dobrih rezultata i oni shvate da je to bolje za njihovu decu i toliko su posle zahvalni. I saradnje super. Najponosnija sam da evo, ovaj, treća godina kako radim, nemam ni jednog više učenika van sistema. Svi su obuhvaćeni u školstvu. Sva deca su upisana u prvom razredu, ima učenika koji ne idu, ali su oni u inostranstvu već godinama, niti dolaze, niti ih znamo, što bi se reklo, a sva deca koja su ovde su u školi. U osnovnoj školi Dimitrije Todorović-Kaplar postoji takozvani dnevni boravak, prostor u kome uz adekvatnu stručnu pomoć deo vremena provode i mališani romske nacionalne zajednice. Kakva je teta Marija, koliko vam ona pomaže? Pa, ako nam nešto nije jasno, ona dođe, ona je uvijek tu pored nas, na čas, ona sedi tu, dok mi ne završimo da nam ona pomogne. Kad mi završimo i kad zvoni, ona je kod druge učiteljice i pomože drugoj deci. A kaži mi, šta najviše voliš u školi? Da radim matematiku. A zašto baš matematiku? Zato što me Marija nauči, pomogne mi, učiteljica mi lepo objasni i zato najviše volim matematiku. A što je važno da si ide u školu? Zato što možeš u školi puno da naučiš i možeš da kad porasteš možeš sve u životu, da sa školom možeš sve da radiš. A ako ne ideš u školu? Ako ne idem u školu ne mogu ništa, ne mogu ni da se zaposlim, ne mogu ništa. U cilju što bolje zdravstvene prosvećenosti i zaštite romske populacije, od 2008. godine projektom Ministarstva zdravlja angažovane su zdravstvene medijatorke. Mi smo znači radnici na terenu, obilazimo porodice, sagledavamo situaciju u porodici. Prvenstveno znači obraćamo pažnju na decu i žene. Što se tiče dece, vakcinacija je na prvom mestu, a za žene pregled kod ginekologa. Na početku moga rada 2009. godine, kad sam počela da radim, pojedina deca su bila apsolutno bez vakcina. Znači, verovatno su dobili one vakcine na rođenju, BCG vakcina protiv tuberkuloze i tu se stalo. Bila je velika otpornost prema vakcinama, zato što pojedine vakcine izazivaju kasnije određene reakcije, deca dobiju temperaturu, pa je to bilo teško, pa se plašile majke, sve iz neznanja. Ja za vreme svog ovog trogodišnjeg znanja uporno i svima govorim i u porodici i bilo gde se zalažem da ostvarim njihova prava, da je njihov osnovni problem nepismenost. I stalno govorimo o značaju obrazovanja dece i mladih ljudi. Za Knjaževac mogu reći da je većina dece rođena u inostranstvu, da je njihovo školovanje iz tog razloga prekinuto, svo ono obrazovanje koje oni steknu u inostranstvu kod nas se jednostavno ne prihvata, pa deca dođu u situaciju da se vrate u prethodni razred, pa recimo devojčica od 13 godina treba da dođe u četvrti razred, što je jako teško, gotovo neizvodljivo. Ima par slučajeva, ne par nego možda desetine slučajeva kad žena uopšte ne smatra da je potrebno da poseti ginekologa za vreme trudnoće i posle porođaja. Većina žena ginekologa poseti kad dođe vreme za porođaj i posle toga ginekolog nije potreban. Pa ja imam primjera gde žene nisu po 20 godina bile na pregled kod ginekologa. Statistika je
jako, kako da kažem, poražavajuća koliko žena umire od karcinoma grlića materice, od karcinoma dojke, a sve su to bolesti, jeste jako teške, međutim ako se otkriju na vreme, veliki je procenat izlečenja. U proseku romska populacija živi deseta godina kraće od većinskog stanovništva, upravo iz tog razloga, zato što nedovoljno obraćaju pažnju na svoje zdravlje, da li iz neznanja ili iz nekog drugog razloga, ne bih ja sada o tome, verovatno u svemu tome osjećaju se zato što su nepismeni i neobrazovani, više puta govore da su diskriminisani, što recimo nije prava istina. U Knjaževcu tabu tema je uopšte reproduktivno zdravlje, tabu tema je uopšte neko seksualno obrazovanje, a koliko su moje saznanja, ni u školama nema ništa slično uvedeno na tu temu. Pa je ovo, ja u razgovoru sa mojim koleginicama i sa mojom glavnom patronažnom sestrom kažem da bi verovatno bilo jako teško izvodljivo da to rade patronažne sestre sa većinskim stanovništvom, sa decom većinskog stanovništva. Pa sam ja nekako koliko toliko zadovoljna, je ovo ipak nešto novo što do sad nije rađeno nigde. Mislim, sa romskom populacijom i nas 75 medijatorke, rekla bih, probijamo led. Uvek u svemu mi probijamo led. U ostvarivanju ciljeva i implementaciji strateških dokumenata i na nivou države i na nivou lokalne zajednice, pojedinac ili jedna institucija sami ne mogu mnogo da urade. Sam čovek ništa ne može da uradi, ali kao tim i saradnja sa drugim institucijama sigurno da delo može da poboljša život našim Romima. Nema nikakve sumnje da je do sada učinjeno mnogo, ali da je još mnogo više ostalo da se uradi na potpunoj integraciji romske populacije u sve segmente društva. Važno je i da se zapamti i pre i za vreme, a i po završetku dekade, Rom znači čovek.